Pressing. Pressing. Devet časova sedam minuta, odmah na početku da kažem da je ovo prva u serijalu emisija Pressing. Naši naredni gosti biće, nemojte me kažem opet držati za reč jer zaista redosled ne znam, ali je izvesno da će kod nas biti predsjednici opština Pirot Vladan Vasić i Dimitrovgrad Vladica Dimitrov. Zatim biće tu direktori, na primjer direkcije za izgradnju grada Miroslav Mančić, zatim komunalca Nada Avžnar i Boban Tolić, kao i direktor poljoprivredne savjetodavne stručne službe u našem gradu Miroljub Vidanović. A ovoga jutra meni je zaista jako drago da mogu da pozdravim direktora vodovoda Zorana Nikolića. Dobro jutro. Dobro jutro. Naravno, govorit ćemo o vodovodu i kanalizaciji. Jako bitnom segmentu za život našeg grada i odmah na početku to moram da kažem da Pirot ima sreću da je jedan od retkih gradova u Republici koji sa vodosnabdevanjem zaista nema problema. Bilo je sušnih godina, bilo je sušnih perioda, ali mi nismo oskudevali. E sad, ovako, ja ne bih hteo da podilazim, ali to ipak govori o jednoj disciplini i kvalitetu rada ovog preduzeća. Da li sam u pravu? Ja se nadam da jeste. Znači, to što imamo vodu, jednim delom možemo da zahvalimo prirodi. Znači, bila je izdašna prema nama i eto, ima u okolini Pirota dosta vode, tih podzemnih voda, ali naravno, ma koliko vode imali, ako s njom ne gazdujete onako kako treba, ona neće doći do potrošača. Imamo primjer mnogih gradova u Srbiji, primjer Novog Pazara, koji opet ima izvorišta, ima vode, ali imaju 60-70% gubitaka u mreži, ta voda nikad ne dođe do potrošača i naravno svakog leta imaju velikih problema. Mi, na sreću, u Pirotu nismo osjetili sve te posledice suša, a ovo je druga godina za redom kako je žarko leto i kako je jako sušna godina. I svi oni koji su jole pratili medije mogli su da vide da, znači, bar pola Srbije imalo velikih problema. Čačak, Kraljevo, evo čitamo da je Prokuplje tek ovih dana normalizovalo snabdevanje vodom jer su njihova jezera i reke presušile, Lebane ili maltene cela Vojvodina. Mi smo dosta radili na našem sistemu i ono što smo želeli je da dar prirode dovedemo do potrošača, ali kažem, preduslov je mnogo, mnogo ulaganja svake godine, mnogo investicija, jer bez toga svakako nećemo imati kvalitetno vodosnabdevanje. Ja verujem da građani, znači slušalci, znaju odakle se Pirot snabdeva vodom, ali evo da kažemo sad isto ovom prilikom koje su to kaptaže, koji su to kapaciteti i naravno šta je sve ono što je urađeno tim povodom da bi se voda sačuvala i isporučila iz rezervoara građanima. Imamo dva glavna izvorišta, znači Krupac i Kavak. Krupac koji čije se izdašno skreće od 200 litara u nekom minimumu do čak 1000 kada ta voda dođe u većim količinama, i Kavak koji ima negde oko 100 litara konstantno, 100 litara u sekundi. Znači to je sasvim dovoljno, govorimo o nekih 300 litara u sekundi, čak i u nekom minimumu, to je sasvim dovoljno za snabdevanje grada. Grad u suštini troši negde oko 200 litara u sekundi, znači čak imamo i neku rezervu. Pored toga, postoji izvorište Gradište, opet sa nekih 100 litara u sekundi, koje uključujemo samo prema potrebi, znači tokom leta ili možda tokom meseca septembra kada je najveća potrošnja vode. I iz ovoga možete da vidite da mi otprilike imamo popriličnu rezervu kada je u pitanju voda. Ali moramo uzeti u obzir da kada poželite da neko novo izvorište privedete nameni, potrebno je nekoliko godina. 3 do 4 godina je potrebno od trenutka kada uočite problem da bi mogli da ga rešite. Upravo zato smo se trudili da istražujemo i nova izvorišta, bez obzira što sada evo govorimo, možda neko pita zašto to radite kad imate dovoljno vode. Pa imamo je sada dovoljno, ali evo imali smo dve sušne godine, pitanje šta će biti ako bude i treća i četvrta tako. Svedoci smo, evo rekao sam da su čitava reke i jezera presušile. Znači mi hoćemo jednostavno da stvorimo neku rezervu i da omogućimo da bez obzira na klimatske prilike naši sugrađani imaju kvalitetno vodosnabdevanje. Upravo to želim da vas pitam, na koji način je moguće sačuvati vodu? S obzirom da će voda biti, to kaže nauka, uskoro problem broj jedan u svetu. Biće bogat onaj ko ima izvor čiste vode, a ne izvor nafte. Pa ja sam već na neki način kroz ovu priču pomenuo. Gubici u mreži u čitavoj Srbiji su ogromni. Znači, mreža je uglavnom zastarela, tehnički neispravna i ogromne količine vode odlaze, a da neko to zna ili ne zna. Mi u Pirotu imamo negde oko 30% gubitaka i to je jedan od boljih rezultata u Srbiji. Neki prosek u Srbiji je oko 46%, što je stvarno katastrofalno.
opet imate one najrazvijenije zemlje poput Nemačke, imaju svega 8% gubitaka u mreži. Ali zato jedna Italija, pa čak i Francuska imaju između 26 i 28% gubitaka. Upravo zato sam i pomenuo da ovih 30% naših pirotskih nije tako loš rezultat čak ni za evropske zemlje, ali naš cilj strateški je svakako da to svedemo na nekih 20%, to bi bilo sasvim prihvatljivo. Znači, ne postoji ni najsavršeniji sistem, evo rekao sam, Nemačka između 8 i 10% nekih gubitaka mora da ima. Moramo da čuvamo vodu kroz jedan odnos, upravo sam govorio pre svega taj tehnički, znači stalno ulaganje u mrežu da bi tu vodu sačuvali i naravno svaki pojedinac ili privredni subjekt bi pre svega, ako ništa drugo zbog financije, mora o tome da vodi računa. Mi nismo bili nikada u prilici, čak ni kažem tokom najžešćih ovih suša, da apelujemo na građane da ne troše vodu, naprotiv. Nama je zadatak da proizvedemo dovoljne količine vode, da ih stavimo na raspolaganje, a svako će voditi računa pre svega o tome zbog financije. Međutim, nenamjensko trošenje vode ipak dovodi do problema, ne samo u finansijskom smislu, već negde može i da ugrozi u nekim slučajima. Da li se recimo i u tom pogledu možda marketinški radi da bi se ljudima na neki način podigla svest da mora da drže u ispravnosti svoje instalacije i tako dalje? Pa ja sam već rekao, mi smo vjerojatno jedan od retkih gradova koji nije bio u situaciji da to mora da radi. Mislim da bi svaki pojedinac morao da bude toga svestan. Koji smo mi probleme eventualno imali zbog neracionalnog trošenja vode? Pa u višim delovima grada tokom leta se javlja slabiji pritisak zato što u određenom vremenu, negde posle 18 sati, krene zalivanje bašti, plastenika, poljoprivrednih nekih proizvoda koje već imaju. Jer to, ta voda nije namenjena za poljoprivrednu proizvodnju i za navodnjavanje. Nego i to je skupa voda ipak kada se tako namenje. Da, upravo tako. Znači, jednostavno niti je naš sistem programiran da može tako nešto da podnese. To su problemi koji su se javljali povremeno tokom leta u višim delovima grada, pa apel u smislu nemojte da to radite se odnosi pre svega zbog toga da bi u svakom trenutku imali dovoljno pritiska i kvalitetno vodosnabdevanje. Na kraju, kada govorimo, veoma često govorimo o ceni vode, pa kažemo da je previsoka, očigledno je da svi oni koji koriste za vodu za navodnjavanje procenili su da im je to mnogo jeftinije nego da ulažu u pumpi ili u bilo što drugo. Cena vode ponekad je čak zaštita sistema, ne uvek, znači odnos da prema građanima, nego jednostavno želja da se postigne jedan kvalitetan odnos prema ovom resursu koji čini mi se da je i tekako važan za život. Malo čas rekao ste 30% gubitak u mreži, voda se gubi. Da bi se to saniralo, popravilo, potrebna je tehnika, potrebno je da imate dobru opremljenost. Kada govorimo recimo o svemu tome, da li ste vi zadovoljni, koliko ste u tehničkom pogledu, koliko je vaše preduzeće u tom pogledu sposobno da odgovori svim zahtevima? Kada govorimo o tehnici, možemo da govorimo na više nivoa. Od onog tehničko-tehnološkog procesa koji tek treba da se doradi, govorim za ulaganjima od preko milion evra u Berilovac i u preradu vode. Znači da bi tamo eliminisali mutnoću koju imamo i to je nešto što sledi. A tamo ćemo kroz čitav ovaj projekat o kome ćemo vratno tokom ove emisije govoriti, da, program KFE-a, uložiti mnogo para da bi došli na onaj sistem tehnički kakav želimo. A on porazumeva mnogo toga. Nove pumpe, frekventne regulatore koji podešavaju rad pumpi i štede električnu energiju, ali naravno daju optimalne rezultate. Taj sam tehnološki proces gde ćemo imati nove filtre i to je taj jedan deo uslovno rečeno krupniji. S druge strane, dogradit ćemo informacioni sistem ili kompletan monitoring sistema koji će opet doprineti smanjenju gubitaka. To su te krupne investicije da bi napravili jedan dobar sistem, a ima na hiljade nekih sitnih stvari koje morate da uradite. Ja ću pomenuti da je ovo u našem planu je kupovina za sljedeću godinu takozvanih raketa. To je sistem podbušivanja gde recimo nećemo rujnirati asfalt, nego ćemo sebi provlačiti ispod asfalta ili ispod zemlje. Jedna od nekih sitnih stvari. Kupovina pumpi za selo, tehničko unapređenje. Oko tehnike kupili smo opremu za otkrivanje kvarova, ultrazvučnu, znači jedna savremena oprema koju ćemo vratno unapređivati, znači kako bi što brže i kvalitetnije otkrivali kvarove. Znači ima mnogo toga što treba da se uradi, nešto smo od toga već uradili, da bi mogli da kažemo da smo jednim sistemom tehnički potpuno zadovoljni. Na kraju ću napomenuti da smo do sad kupili 3 automobila tipa Dacia Caravan za naše majstore, kako bi opet mogli brzo i kvalitetno da odlaze na teren. Uveli GPS sistem da bi mogli da pratimo koliko će oni brzo reagovati. Napravili call center opet da bi kada naši slušalci
ili vaši slušaoci, odnosno naši potrošači prijave kvare. Da, da bi mogli znači, da pratimo koliko brzo naši majstori odlaze na mjesto kvara i koliko brzo sve otklone. Znači, dosta toga je s tehničke strane urađeno, a bit ćemo zadovoljni tek kad završimo kompletan proces saradnje s KFE-om i uložimo 3 miliona evra u naš sistem. Tek onda mislim da ćemo moći da kažemo da smo napravili jedan sistem koji je otprilike na nivou nemačkih vodovoda. Dobro, ono što je također važno kada već govorimo o tehnici, tu ste već spomenuli deo onoga što ste realizovali, ali samo delić naravno onoga. Hoću da vas pitam za vaše planove, uskoro će na sednici Skupštine opštine vaš plan biti razmatran i verujem i usvojen s obzirom ovih prethodnih godina da je sve to do detalja razrađeno i da se tako prikazuje i iznosi pred odbornike. Znači, mi sada govorimo o nešto što je plan koji će 28. na sednici, nadam se, biti verifikovan. Sve do tada je to jedan papir dokument koji je samo radna verzija. Da. Ono što smo pokušali, naravno, je da održimo jedan visok nivo investicija. Svake godine te investicije su bile sve veće i veće. Prelomna godina je, čini mi se, bila 2005. kada smo sa nekih 8 miliona prethodne uvećali investicije na 24, pa su išle na 30, 40. Znači, plan investicija za 2013. godine preko 50 miliona dinara. Najvećim delom su, naravno, sredstva javnog preduzeća vodovod i kanalizacija. A ono što je najvažnije, što planiramo da uradimo za sljedeću godinu, to je pre svega završetak kanalizacije u selu Podskržana. Znači, tu smo u nekom malom zakašnjenju, očekivali smo da to bude do decembra 2012. Zbog promene projekta, zbog izgradnje šahti, jednostavno procedure jedne zakonske koje smo morali da prođemo, kasnije ćemo vratiti bar 2 meseca, ali to mislim da nije neko veliko zakašnjenje. Znači, tamo ćemo i naredne godine uložiti dodatnih 7 miliona da bi završili čitav ovaj projekat. Nadam se znači, da će svi žitelji Poljske Ršane početkom 2013. godine imati potpuno rešen problem kanalizacije. Ono što je veoma važno, 9 miliona će biti uloženo sledeće godine u vodovodnu mrežu u gradu, napokon će početi realizacija projekta KFE-a i počet će se s realizacijom prvog projekta, to je zamena azbestne mreže, ima je dosta još uvijek u našem gradu, prva 3 km su predviđena znači za kraj, odnosno za septembar, oktobar 2013. godine. To su znači ovako neke najvažnije stvari koje svakako planiramo da uradimo, pored toga, ulagat ćemo naravno u istraživanje vode na Sarlahu, to smo započeli u jednom trenutku pre svega zbog finansijskih poteškoća, odnosno nedostatak sredstava obustavili potragu za vodom. Nastavit ćemo znači istraživanje na Sarlahu sa željom da nađemo nove količine vode i to će biti ta zlatna rezerva za neka vremena koja možda dolazi za neke klimatske promjene za koje ne znamo kakvi će biti. U tehničkom delu kupovina još jednog vozila pick-up za majstori, još jednog kamiona naravno za sve ove investicije koje moramo da propratimo. Ulagat ćemo naravno i u sela, znači znatna sredstva, preko 3 miliona će biti uloženo u dogradnju mreže u selima, govorim znači za sela pre svega Barije, Čiflik i Petrovac. Ono što je veoma bitno, nastavit ćemo da širimo priču sa kanalizacijom u selima, znači sa završetkom projekta u Poljskoj Ržani završava se ta prva faza izgradnje kanalizacije u selima, a sada radimo projekte za sva ostala sela. U ovom trenutku smo praktično započeli izradu projekta za sela Izvor i Berilovac, a tu priču u sljedećoj godini nastavit ćemo i za sva ostala sela Mali, Veliki, Jovanovac, Prljana, Veliko selo koje već ima neki projekat koji mora da se doradi. I naravno da ne zaboravimo i selo Temska, svakako će me pitati svi koji žive tamo, a šta je s Temskom. Želja nam je da znači pre svega na kružnom toku da ova sela koja su još uvijek živa, gdje ima poljoprivredne proizvodnje, gdje još uvijek ima škole i djece, da stvorimo uslove koji će biti potpuno isti kao i u gradu. Otud će kažem, mi smo čini mi se zadnjih godina dosta ulagali u sela, nastavit ćemo tu priču i to bi otprilike bilo nešto što je najznačajnije za sljedeću godinu, bit će tu još dosta nekih sitnih projekata tipa dovod vode u naselju Čirimeđinica, 20 kuća, rešavanje problema kanalizacije u ulici Milovana Glišića i omladinskih brigada, i mnogih stvari koje čak u ovom trenutku možda ne možemo da potpuno predvidimo, neke okolnosti jednostavno tokom godine nastanu pa ćemo biti spremni da intervenišemo. Naravno, mi ćemo o svemu tome podrobnije da pričamo u nastavku emisije, pogotovo kad reč o programu sa KFV-om i saradnji sa selima. Naravno, i radujemo na kanalizaciji. Nekako čini mi se da zapostavljamo kanalizaciju, a inače to je jako važan segment u vašem radu. Ali predlažem da idemo na jednu muziku, a onda ćemo nastaviti razgovor. Pressing.
9:24, ovo je emisija Plus Radija Pressing. Moj gost je direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Zoran Nikolić. Gospodin Nikolić, eto, mi smo se dotakli nekih važnih detalja iz vašeg grada. Evo sada ono što hoću da vas pitam, kad godina koja polako ističe, da li ste zadovoljni onim što ste uradili tokom ove godine, a znamo da je bilo brojnih poslova na kojima ste radili? Ja kada me neko pita da li sam zadovoljan, uvijek govorim sljedeće. Onog trenutka kada budete zadovoljni samim sobom ili svojim radom, tog trenutka mislim da kreće stagnacija u vašem radu. Ma koliko godina bila dobra, uvijek može bolje i uvijek moramo da imamo želju da uradimo nešto više. Znači, ako sumiramo, ostvarili smo naš plan investicija sa 103%, znači maltene potpuno. Naše poslovanje je pozitivno, ne samo sada, nego u zadnjih 8 godina, vjerojatno i više i pre toga. Apsolutno jedno normalno funkcionisanje firme i s te strane kažem, ako tako gledamo, možemo da budemo zadovoljni, pogotovo ako gledamo i okruženje, a mi živimo u Srbiji u kojoj, čini mi se, javne preduzeća nisu na dobrom glasu ili najčešće imaju veliki problema. Ili su veliki gubitaši, ili su na budžetu lokalne samouprave ili države Srbije. Znači ima mnogo, mnogo problema i ako tako posmatramo, mi smo potpuno atipično javno preduzeće. Znači, van čitave ove priče, sa pozitivnim poslovanjem, s mnogo investicija, sa brojem zaposlenih koji je otprilike na evropskom proseku kada su u pitanju javna preduzeća, znači bilo koji kriterijum da se uzme, mislim da smo mi dobro radili. Ali krajnju reč u svemu ovom imaju naši potrošači. Kada oni kažu da smo dobri, onda valjda jesmo. Ako nisu zadovoljni, onda možemo mi da pričamo koliko god hoćemo svim ovim kriterijumima evropskim. Znači, oni su te sudije na kraju koje daju ocenu našeg poslovanja. Ja lično, znači, jako teško mogu da izustim tu reč zadovoljan sam, jer uvek mislim da možemo više i bolje. Dobro, šta je ono što je obeležilo zapravo godinu koja polako prolazi? Znamo da ste jako dobru saradnju napravili sa selima, da ste nekoliko projekata realizovali, da se radilo na zameni vodovodne mreže, da se radilo na kanalizaciji. Evo sada da podrobnije o svemu tome porazgovaram. Pa mi smo već pomenuli neke projekte tokom ove godine, bilo ih je mnogo, naravno, saradnja sa selima ide svojim tokom i ona je sasvim dobra, 16 sela je već u našem sistemu, u sistemu vodovoda gde mi održavamo, znači i negde oko 90% stanovništva Pirotske opštine na neki način kada je u pitanju voda pod kontrolom javnog preduzeća vodovod. To je dobro, znači ipak postoji neka garancija oko kvaliteta vode, garantuje se investicije u svakom selu. Ja ću napomenuti, znači krenuli smo na neki način sa selom Vojnegovac koji je možda bio i prelomna tačka u preuzimanju svih ostalih sela, ali tamo smo samo ove godine morali da uložimo preko 1.800.000 u izgradnju novog rezervoara. Znači jednostavno iskrsla potreba da njihov ruinirani bazen ne drži vodu i pretila je opasnost da ostanu bez vode. Znači neplanirano smo morali da uložimo u to selo 1.800.000. Negde oko 2 miliona smo uložili ove godine u selima Veliki i Mali Jovanovac na zameni vodovodne mreže. Znači svako selo koje se preuzme morate nekoliko miliona da uložite i to hitno i interventno da bi dobili taj sistem. Ima li to ekonomsko opravdanost kod nas sada? Ekonomska opravdanost, pa moram da priznam da, ajde da kažemo da smo na nekoj pozitivnoj nuli. Mi smo javno preuzeće, nismo privatno profitabilno preuzeće koje će zarađivati na svemu tome, ali naravno vodimo jednu ekonomsku politiku samoodrživosti, pa onda kada gledamo i sela i to treba da bude na neki način, makar da kažem, na toj pozitivnoj nuli. I mogu da vam kažem da su sva sela koje su u našem sistemu za sada upravo na taj način sagledana, znači nema gubitaka, ima ulaganja početnih, ali na kraju krajeva od naplate vode koju tamo imamo, to može da bude naravno i potpuno isplativo. U ovom slučaju, sada, da, samo ću vas prekinuti na trenutak, izuzetak je selo Ponor koji, s kojim praktično nismo potpisali ugovor o preuzimanju, nego samo o naplati. Tamo smo stvarno imali velike troškove sa lošim efektom naplate, znači znate da to selo jednostavno nema vode, da smo tamo dve cisterne dnevno svakog dana terali, to je 24.000 litara, da je trošak goriva ogroman i do sada čini mi se odziv oko naplate nije dobar. Znači jedino selo gde možemo da kažemo da imamo gubitak i to veliki jeste selo Ponor. Ono što sam hteo da naglasim, to je da ja se toga sećam pre 10 godina kada su predstavnici mesnih zajednica u selima nekako jako teško prihvatali saradnju sa vodovodom, a onda je jedna drugačija politika doprinela tome
da evo sada čak ne znam koliko ste u prilici da zadovoljite potrebe onih sela koji traže da preuzmu da vodo, da njihovi vodovodi seoski budu pod ingerencijom vodovoda. Ali pre svega je ovde potpuno jasna stvar, meštani sela su dobili ispravnu pijaću vodu, a vodovod sa svoje strane, kao što govorimo, eto, mora na to da postoji neka ekonomska računica, ne možemo da radimo nešto, a da ne vodimo računa o tome. Pa baš tako, znači za sva sela i za grad važe potpuno isti uslovi, ista cena vode, znači ne možemo da pravimo razliku u pogledu potrošača, da neko plaća više ili manje, to je jednostavno jedna politika koju moramo da se držimo. Vi ste u pravu, znači u jednom trenutku čini mi se da niko nije hteo da bude u sistemu vodovoda, razlog verovatno upravo naplata, ali kada su ljudi vidjeli da imaju velikih problema i da ne mogu sami da održavaju svoje vodovode, od nas se ta priča okrenula. Ja sam pomenuo, čini mi se da je Vojnegovac bio prelomna tačka i kao da su svi čekali da vide kako će to da funkcioniše. Znači, eto, selo Vojnegovac koje je svakog leta imalo problema, zadnjih dve godine ima uredno vodosnabdevanje i sve to funkcioniše. Ali ja sam rekao, u svako selo mora da se ulaže. Ako želite da imate dobar sistem, potrebno je ulaganje. Na kraju krajeva, ta sela do sad nisu imala nikakvu kontrolu kvaliteta vode, jednostavno i ta kontrola kvaliteta košta, ljudi nisu imali novaca da to urade, a sada Zavod za javno zdravlje, naravno na račun vodovoda i na teret vodovoda, vrši konstantnu proveru kvaliteta te vode. To je jedna garancija, znači da će u svakom trenutku imati kvalitetnu vodu. E sad, kad govorimo recimo o tome da vi kontrolište seoske vodovode, ne bih hteo da banalizujem stvari, ali tu nije samo zamena cevi, dovod vode do meštana, to se vodi računa o ispravnosti vode, o hlorisanju vode, tako? Da, znači... To je jako precizna stvar, ne možemo se tu igrati sa... Ja ću vam samo reći recimo da je kod sela Petrovac samo hlorisanje, odnosno hlorinator i uređaj koji to radi košta oko 100.000 dinara. Navešću vam još jedan podatak da smo ove godine uložili oko 1.300.000 za kupovinu pumpi za sela. Od toga čak tri za Sukovo, jedna za Petrovac, jedna za Gnjilan, znači i kupili smo neplirano možda još jednu za selo Izvor. To su sve velika ulaganja, znači jednostavno u tim selima nije bilo rezervnih pumpi. Onog trenutka kada se ta pumpa pokvari, a te pumpe su stare, selo ostaje 10-15 dana bez vode dok se pumpa ne popravi. U ovom slučaju smo htjeli znači, da napravimo čak i tu rezervu i da bukvalno, iako bude prekida, ne bude duže od sat vremena, znači koliko je potrebno da se zameni pumpa i da se stavi nova. Znači, dosta ulaganja je potrebno u svakom trenutku. Ja ću vam navesti samo jedan primjer ovde, možda previše potenciram ulaganje investicije. Jedna Nemačka koju smo naveli kao primjer dobrog vodosnabdevanja i odvođenja otpadnih voda, godišnje ulaže 2,5 milijarde evra. Nisam rekao 2,5 miliona, nego 2,5 milijarde evra u svoj vodosistem. I to traje već 15 godina. Upravo zato imaju najsavršeniji sistem vodovoda. Naravno, to su ogromne cifre za jednu državu kao što je Srbija ili za grad kao što je Pirot, ali makar na tom lokalnom nivou moramo da se trudimo da stalno imamo neka ulaganja. Kod nas će ta obnova vodovodnog sistema kako u gradu tako i u selu može potrajati malo duže, ali smo dužni da to radimo za generacije koje dolaze, znači za 10-15 godina, nadam se imat ćemo i mi takav sistem kao što imamo Nemci. Daj Bože tako bude, nadamo se će i biti. Kada već govorimo o selima, tu su i brojni poslovi urađeni oko kanalizacije. Da završimo sa tim, pa ćemo onda preći na druga pitanja. A jer da pričamo malo o kanalizaciji za koju smo se složili da je veoma važna, znači mi kada govorimo o javnim preduzećima u vodovodu, znači pominjemo uglavnom samo vodu, eto složili smo se, imamo uredno vodosnabdevanje, nadam se da će tako i ostati, odnosno siguran sam u to, jer smo spremni da ulažimo mnogo truda, znanja i naravno novaca i para da tako nešto ostvarimo. Kada je kanalizacija u pitanju, mi smo u zadnje tri godine izgradili negde oko 25 km kanalizacione mreže u selima. Mi smo jedna od retkih opština koja ima praktično 99% pokrivenost grada i kanalizacijom. Ono što nema kanalizaciju je praktično naselje Sarlah na ulazu u grad Pirot. 95% je pokrivenost kanalizacijom grada Pirota. Jedan od retkih opština koja je počela da radi kanalizaciju i po selima. Znači preko 1,5 milijuna evra investicije zadnje tri godine u kanalizacionu mrežu u selima. Da vas podsjetim, znači najprej smo uradili više delove sela Gnjilan što se tiče kanalizacije, zatim Gradašnica, Krupac je završen i najveći deo Poljske Ržane je završen, odnosno nadam se za mjesec, dva da ćemo i tamo imati kompletnu priču. To je ogroman posao, kažem i fizički i materijalno, ali eto uspjeli smo da to napravimo. Ako uzmemo uz to da bar je Čiflik i Gnjilan praktično imaju kanalizaciju, imamo znači negde 4, 5, 6 sela sa rešenim problemom kanalizacije. Već smo pomenuli da se pripremamo
da radimo kanalizaciju u ostalim selima, u ovom slučaju prioritet će imati izvor Iberilovac gdje se već radi projektna dokumentacija i naravno sva sela na kružnom toku. Ono što će nam biti problem kada govorimo za sela i pre svega za kružni tok, to je gdje ćemo tu otpadnu vodu. Lako ćemo mi napraviti projektnu dokumentaciju, čak ćemo i napraviti mrežu kanalizacionu, ali moramo da rešimo i problem ulivanja u reku Niševu ili neki drugi način. U ovom trenutku mi smo potpisali jedan ugovor s građevinskim fakultetom iz Niša, koji mora da uradi jedan ozbiljan elaborat, kako za grad, tako i za sela, i da nam da odgovor, znači i onaj finansijski, ekonomski i tehnički, svakako šta nam valja raditi. Da li ćemo grupisati sela i praviti mini postrojenja za prečišćavanje ili ćemo uz neku manju prepravku gradskih kolektora i gradske mreže sve ulivati u tu gradsku mrežu koja će kasnije ići ka nekom budućem postrojenju gradskom. To u ovom trenutku ne znamo, ali se nadam da ćemo do sredine godine imati taj elaborat koji će dati odgovor na jedno ovako ozbiljno i veoma važno pitanje. Moram da vas sada pitam, kada ste spomenuli naselje Sarlah, tu ne postoji kanalizaciona mreža, septičke jame nisu rađene po nekim normativima kako bi to možda trebalo i često možemo vidjeti da se fekalna voda izliva i dole na ulicu, čak i do autoputa. Pitanje koje smatram da je jako urgentno da se rešava. Kakvi su vaši planovi? Tu smo imali najpre problem nelegalizovanih objekata. Znate da zakon zabranjuje priključak na objekata koji nisu legalizovani i postoji tehnički problem, a to je pre svega da će da nema dovoljan pad, odnosno morali bi praktično da vršimo prepumpavanje te vode prema sistemu. Sve to znatno poskupljuje čitavu ovu priču. Mi ćemo pokušati da tokom ove godine napravimo jedan projekat, opet verovatno možda uz pomoć građevinskog fakulteta, ali ovo je malo zahtevniji problem i verovatno možda problem prelaska reke Nišave. Znači ima tu mnogo tehničkih problema i verovatno je dobrim delom i to razlog zašto to sad nismo rešili, ali smo svakako rešeni da onih 99% pokrivenosti grada Pirota proširimo na čitavih 100%, odnosno da rešimo i taj problem. Znači to jeste trenutno problem, pokušat ćemo da ga u 2013. godini sagledamo pre svega kroz izradu neke projektne dokumentacije, ali ja sam vam rekao zašto smo to možda ostavili za neki kraj, jer ima dosta tehničkih problema. Kada ste spomenuli, evo sada malo idemo s pitanja na pitanje, ovako nije baš neka hronologija, možda kako valja, ali kada ste spomenuli sada prečistača otpadnih voda, pred vama je također jedan vrlo značajan posao, izrada generalnog prečistača otpadnih voda. Kakva je tu situacija? To je posao koji je jako obiman i prilično skup. Pa najprije da kažemo da znači na teritoriji naše općine već smo napravili jedan prečišćivač otpadnih voda za selo Krupac. Zavisno od neke količine vode možda ćemo eventualno moći tu da priključimo i veliko selo, znači neki kapacitet je pravljen čak i za tako nešto, već ćemo vidjeti kako će se to odvijati, a mi kao grad imamo problem, ili preciznije da budem, nemamo mi toliko problem koliko imaju svi oni gradovi koji se nalaze nizvodno, znači od Pirota, Bela Palanka, Niš, jednostavno. Znači, mi smo zainteresovani da Dimitrovgrad ima prečišćavanje otpadnih voda. Kako funkcioniše, kako je stanje u Dimitrovgradu? Koliko ja znam, funkcioniše, nije to ono, znanje reći tehnike kako bi to rekli, ali na neki način imaju prečišćavanje, imaju lagune koje su dosta slabo zastupljene u nekoj zapadnoj tehnologiji, ali svejedno, ipak imaju nešto što funkcioniše. Bela Palanka je, čini mi se, pre 2-3 godine otvorila svečano svoje postrojenje koje ne funkcioniše, ili troši previše električne energije koje jednostavno oni ne mogu da pokriju sve te troškove. Znači, moramo reći, eto, jedna promašena investicija, čini mi se, ono što smo mi napravili u Krupcu, čini mi se da je među zadnjim stvarima tehnološkim kada je u pitanju prečišćavanja otpadnih voda. Znači, jedno mini postrojenje smo napravili u Krupcu za selo Krupac, to funkcioniše i na taj način sprečavamo zagađenje vode reke Nišave koja prolazi kroz grad i naravno za sve one koji su nizvodni. Da, o tome jasno govori podaci Zavoda za javno zdravlje da je reka druge kategorije, a ribolovci odlično znaju da pastrmke ima u Nišavi i sada se već to ona i namnožila, što dovoljno govori o čistoći vode. Da, upravo tako. Ali pitanje prečišćavanja otpadnih voda ne može da bude lokalnog karaktera, jer ćemo se onda sve svesti na možda novu logiku koju ja pričam. Da. Zašto da ulažemo novac kada ta voda ide ispod grada Pirota? Znači, jednostavno država mora da svojim zakonima reguliše da svi moraju da budu u obavezi da štite životnu sredinu i da moraju da prečišćavaju otpadnih vode. Postoji
bar na, u zemljama Europske unije jedan precizan ekonomski, neke norme precizne ekonomske koje te jednostavno nataraju da to moraš da uradiš, a to je merenje količine otpadnih vode i naplata velikih taksi na tako ispuštenu vodu. Onda dođete jednostavno u situaciji da razmišljate čisto ekonomski, da vidite da li vam se više isplati da ulazite u postrojenje ili da plaćate državi ogromne takse. U ovom trenutku te takse nisu prevelike, ali će svakako svake godine biti sve veće i veće. Ono što mi sada pokušavamo je da opet kroz jedan program, igram slučaja, to je još uvijek Nemačka razvojna banka, Nemačka državna banka KfW, stvara se jedna mogućnost, znači da od strane ove banke bude finansirano jedno postrojenje gradsko za prečišćavanje otpadnih voda, gde bi donacija bila negde oko 95%. To je praktično poklon, ali naravno nisam siguran da li ćemo mi proći sve ove kriterijume koje oni postavljaju u ovom trenutku. Dobro, ali upravo na tome se radi da se stvore uslovi kako bismo mogli da apliciramo za ova sredstva. Baš tako, znači nekoliko poseta organizovanih u okviru ministarstva su bila ovde, dolazili i stručnjaci Nemačke banke, razgovarali smo i mi smo jako, jako uporni da se nađemo među 5-6 gradova, općina, svejedno, koje će dobiti ova sredstva. U ovom trenutku ih ima čak 15 koji konkurišu. Borba je sportskim rečnikom oštra, ali evo kažem, jako je povoljno da dobijete 95% donacije, to je vratno preko 8 ili možda 9 miliona evra nekog poklona ili donacije. Iz iskustva već znamo da kada se daju neka sredstva iz Evropske unije, svejedno koji su to fondovi, najprije ide ovaj sistem od 95% donacija, pa zatim to svedu na drugu grupu u nekih manjih mesta gde se dobija 50% donacija, a svi oni koji ostanu za njim morat će na kraju u svom trošku da naprave takva postrojenja. To je upravo naš motiv da sada pokušamo svim silama da se izborimo za ova sredstva i ako to uspemo, to bi bilo, ja računam, 8 miliona evra za ovo postrojenje, 3 miliona za vodosnabdevanje, ako se 11 miliona evra slije u grad Pirot i u jedno malo javno preuzeće kao što je Vodovod, mislim da ćemo uspeti da napravimo stvarno jednu organizaciju koja će biti na svetskom ili evropskom nivou. Eto, govorimo o velikim projektima, sada se tu odmah nameće pitanje projekta koji je već u podmakloj fazi, to je znači projekat u saradnji sa KfW-om koji se radi, rekao smo 3 miliona evra. Evo da kažemo detalje o tome, još uvek je sve to u fazi papirologije, kako ste nedavno istakli, ako se ne varam, ali već tamo od septembra treba očekivati i konkretno delovanje. Po tome dugo pričamo, što moram da priznam da ja sam čak kod ministarstva izvanično uložio prigovor na sporost u radu čitave organizacije. Nažalost, organizacija je sledeća. Nemačka razvojna banka daje sredstva. Ona naravno raspiše tender i uzme konsultantsku firmu koja će voditi čitav posao. Taj posao dobije Setek, austrijska firma. Problem izgleda nastane kada ta austrijska firma angažuje domaće stručnjake iz Srbije koji onda ne odrade svoj posao na vreme i čini mi se da kasnimo skoro godinu dana u realizaciji ovog projekta. Da li je moguće da mi zatajimo ovako? Pa izgleda da je moguće. Morao sam da objasnim čitavu ovu proceduru, znači da jednostavno čini mi se kada se dođe do nas ili do Srbije, onda tu nastanu izvesni problemi. Svejedno to ide, znači sa izvesnim zakašnjenjem i vidim da su se sada ovako, valjda posle svih ovih naših, moram reći, tužbi, dosta angažovali, da maltene dva puta nedeljno dolaze razne ekipe, da su projekti u toku, da se prikupljaju dozvole i ono što je plan precizan, znači podelili smo posao ko će šta raditi, očekujemo da tamo negde u septembru, oktobru 2013. godine krenemo s realizacijom ovog projekta. A to je najpre zamena azbestne mreže. U 2013. godini je predviđeno 3 km, u 2014. preostalih 7 ili 10, već zavisi od tendera koliko će to biti para za sve to. Kako bi se radilo, recimo, koje su pozicije u gradu, koji su tereni? Mi imamo spisak za preko 10 km, nemojte me samo pitati koje su ulice ili će odmah biti urgencija, zašto ne je naša ulica prvo, a sada imamo i spisak za ta 3 km prva, znači kriterijum je bio pre svega učestalost kvarova, tamo gdje imamo česte kvarove, prvo će se raditi te ulice, nalaze se u različitim delovima grada i očekujem u 2013. godini da napokon krenemo s radovima, menjaće se naravno azbest kao materijal koji nije poželjan u našem sistemu. Ja se nadam da ćemo veoma brzo eliminisati iz naše mreže potpuno azbest. Posle toga u 2014. i početkom 2014. godine radit će se i preostala dva projekta. Onaj najveći to je rekonstrukcija crpne stanice Berilovac, vrednost preko milion evra, milion i 200 hiljada evra.
jedan od većih poslova i tehnološki i finansijskih, i onaj uslovno rečeno manji, to je potpuna kontrola našeg sistema, znači jedan monitoring gde ćemo imati u svakom trenutku uvid u svakom delu grada šta se dešava s našom mrežom, protok, pritisak, eventualni kvarovi, ali naravno na svu ovu priču hoćemo da dovežemo i sela. U ovom trenutku nam je dosta teško da 16 sela koja su razbacana na sve strane, a bit će ih još, nadam se do tada možda i 20-ak, teško nam je znači da u svakom trenutku pratimo šta se tamo dešava. Kroz jedan ovakav monitoring sve će nam to olakšati posao i nadam se da ćemo reagovati mnogo brže u slučaju kvarova ili bilo kakvih problema. To su tri projekta, glavna. Uz to imamo jedan, mogu reći ovako uslovno rečeno, jedan manji projekat koji smo uspjeli da proguramo, a to su neka sredstva, nekoliko stotina hiljada evra, Kozaračka ulica, barije, znači potpuno nove pumpe, nova stanica, nova tehnika, da bi pokušali da predupredimo probleme. Tu se radi o kanalizaciji. Da, tu se radi o kanalizaciji, znači tu smo uspjeli na neka, ajde kažem, na mala vrata da uguramo i to kao nekakav gorući problem koji imamo u ovom delu grada. Znači to su eto tri, odnosno četiri stvari koje će se finansirati iz ovog projekta KFL. Da li mogu sada da vas pitam, recimo, u čemu je tu suština problema? S obzirom da su kuće u ovom delu barije, znači poznato je da tu ima dosta podzemnih voda, da su urađeni melioracioni radovi, da je to nešto posle smanjeno, ali kad su nešto pojačane, znači padavine, tada građani imaju problem. Pa problem datira, ne znam, pre 20 ili 30 godina. Od samog početka, da. Znači, neko ko je bio zaružen za to nije trebao da da dozvolu da se tu uopšte grad širi u tom delu, znači znali su valjda se urade geološke istraživanja da se zna kako je zemljište, znači jednostavno tamo nije pogodno za gradnju jer znamo da već na pola metra imate vodu. Kada su već to dozvolili, očigledno je da tamo ima dosta problema, znači problem su podzemne vode, a te podzemne vode stvaraju problem kako građanima, tako i nama. Znači kada smo govorili malo pre o postrojenju za prečišćavanje, glavna zamjerka stručnjaka iz Nemačke banke, razvojne banke KFE je upravo previše te čiste vode, podzemne vode koje se ulivaju u našu kanalizaciju. Na izlazu onda imate previše vode i opet to iziskuje predimenzioniranje tog postrojenja za prečišćavanje. Znači mi, ako ne samo zbog građana, nego i zbog ovog uslova koji nam postavljaju, moramo da eliminišemo tu vodu. Kako ćemo to uraditi? Pa potrebni su melioracioni radovi, kao što ste rekli, znači da bi se čitalo to polje isušilo i da bi da tamo koliko ne bude toliko, koliko toliko isušilo. Ono što ćemo mi, znači kroz jedan ovakav projekat pokušati, kažem, ja ne mogu sada da prejudiciram, zato su zaduženi inženjeri koji će to raditi, možda ćemo čak pokušati da razdvojimo kišnu i fekalnu kanalizaciju i uz ovo ulaganje u pumpe o kojima govorim, nadam se da će tamo biti podnošljivije za život ljudima koji su tamo, a nama olakšati čitav ovaj proces dobijanja postrojenja za prečišćavanje. Dobro, da se opet vratimo programu KFV-a. Eto, rekli smo, će biti značajno izmeštena azbestna mreža, odnosno ne izmeštena, nego uklonjena, nove cevi stavljene. Da li će od ovih para moći da se radi još nešto kada je reč o poboljšanju vodosnabdevanja? Konkretno mislim sada, s obzirom, eto, govorili smo o tim obilnim padavinama koje naprave problem u kanalizaciji, ali znamo da tom prilikom ima i zamućenja vode u pojedinim delovima grada. Gde je tu problem i da li će ova sredstva moći da nam omoguće da i to saniramo, odnosno dovedemo u red? Da, ja sam već pomenuo, znači crpna stanica Berilovac podrazumeva kompletnu zamenu filtra, jednu novu tehnologiju, uz naravno tretman vode, praktično to će biti mini fabrika vode, u ovom slučaju pitke vode, ne otpadnih voda, nego pitke vode. Preko 1.200.000 evra treba da bude uloženo jedan takav sistem i to bi potpuno eliminisalo mogućnost zamućenja vode koje se dešava na Krupcu u trenucima kada se topi sneg, istovremeno pada kiša ili su velike padavine. Na taj način bi postali potpuno imuni na sve vremenske prilike, znači s jedne strane imamo dovoljno vode, imamo sarlak koji istražujemo gde se nadamo dobit ćemo novih 50 litra u sekundi, a s druge strane kada je previše vode želimo da eliminišemo mutnoću. Ona podrazumeva znači izgradnju još jednog rezervoara gde će biti praktično i rezerva neke vode za ispiranje filtra, u ovom trenutku mi čak nemamo mogućnost ispiranja filtra koje tamo imamo, znači jedan komplikovan, uslovno rečeno komplikovan sistem koji moramo tamo da uradimo ili dogradimo da bi eliminisali sve te probleme koji su imali svi oni koji žive u Tijabari. Znači, sada smo još uvijek u situaciji kada budu padavine da jednostavno gledamo i molimo se da te padavine stanu kako ne bi imali problema.
Da, ali često smo se pitali i čuli smo primjedbe građana, pa kako to da vodovod ne može da izdvoji sredstva? Dakle, ovdje se radi maltene o polovini ukupnih sredstava koje će biti samo za ove namene izdvojene. Bukvalno tako. Znači, da se radi o nekim manjim sredstvima, davno bi to bilo rešeno. Znači, radi se o 1.200.000 evra najmanje koje će biti uložene za jedan ovakav sistem. To je, kažem, čitava fabrika gdje će na kraju vjerojatno biti uključeni u tim trenucima, bar kad bude zamućenje i tehnolozi, određeni tretman vode, prerada vode, da bi se ta mutnoća eliminisala. Da je prosto, bilo bi rešeno vjerovatno i pre 5, i pre 8, i pre 10 godina, odnosno pre svega iziskuje velika finansijska sredstva. Ali ja sam zato i napomenuo kroz ovaj program, koji će delimično biti kredit, 2 miliona i 100.000 evra je kredit, 900.000 evra je donacija, mislim da ćemo rešiti sve krupne probleme koje imamo u našem vodosnabdevanju ili u oblasti kanalizacije. Kao što i sami vidite, bez ulaganja, bez 3 miliona evra, ne možemo da rešimo te probleme. Ipak vodovod te pare nema, to su ogromne sredstva. Nema, nažalost, mi možemo da odvojimo nekih 30-40 miliona godišnje, znači, pored tog normalnog poslovanja u investicije. Nisam napomenuo da pored tih 50 miliona koje planiramo za sljedeću godinu kao investicije, imamo troškove otprilike od 8,5 miliona samo za čišćenje šljednika i održavanje kanalizacione mreže i trošak od 10,5 miliona najmanje za popravku kvarova. Znači, to su ogromna sredstva koje morate da izdvojite da bi ovaj sistem funkcionisao. Dobro, rekao ste, nikad ne govorite da ste jako zadovoljni. Same brojke govore, sa 103% ste svoje planove realizovali u ovoj godini. Godina koja je pred nama bit će godina velikih poslova i godina izazova, rekao bih, da se sve ovo realizuje i opet obezbede sredstva za projekte koje smo govorili, o kojima smo govorili. Pa u Srbiji svaka godina je godina izazova, svaka godina je godina opstanka, svaka godina je preživljavanje, znači na to smo valjda navikli. Večita borba. Večita borba, valjda smo na to svi navikli, odnosno jednostavno moramo se to naviknemo ako želimo da preživimo i da budemo uspješni kao firma, kao sistem, kao grad, kao država. Čini mi se da grad Pirot funkcioniše bolje od drugih gradova, možda sam ja subjektivan, ali u prilici sam da razgovaram ili da posjetim mnoge gradove, vodovode i moje kolege, da razgovaram s njima. Vidim da drugi gradovi imaju mnogo većih problema, Pirot je imao na svu sreću mnogo, mnogo investicija. Čini mi se da je kao grad lepši nego što je bio pre 2, pre 3, pre 5 godina ili svake godine se nešto napravi novo. I ako tako posmatramo, eto, svi mi kao grad, kao mi kao firma pokušavamo da napredimo i da budemo bolji. Ajde da kažem, ne bude stalno neko nezadovoljstvo, ja ne želim da širim ovde neko nezadovoljstvo, naprotiv, samo govorim o svojoj firmi, da želim da i ja i svi koji rade u vodovodu moraju da rade još više i još bolje. A generalno gledano, ono što smo napravili u našem gradu, čini mi se da je lepo, da imamo prelepi kej, da imamo trg, da imamo ulice koje su asfaltirane, da imamo sela koje imaju i puteve i vodu i kanalizaciju. Znači, čini mi se da mnoge opštine ili gradovi u Srbiji jednostavno mogu da nam zavide. Moramo i toga da budemo svesni. Naravno, to je jako važno. Mi, kada smo govorili o svemu tome i kada, recimo, razgovaram sa profesorima škola, oni sad, recimo, što je jako važno da i deca koja su u tim isturenim odeljenjima imaju gotovo jednake uslove baš u tom pogledu kao i deca u gradu, što je vrlo važno. Da, znači, ali opet kažem, naše neki benchmarking ili već kako se zove, mi se upoređujemo naravno sa gradovima u Srbiji. Ako tako posmatramo, svi mi koji ovde živimo u Pirotu trebalo bi da budemo zadovoljni. Naravno, ostaje onaj deo o kome ja neću govoriti, to su onaj ekonomski, zapošljenost, plate, ali to je već, čini mi se, više problem države Srbije. Da. Evo, samo na kraju ću vas pitati, s obzirom da je Niš bio jedno veliko gradilište do pre nekoliko meseci, također u saradnji sa Nemačkom, šta kažu sada Nišlije, vi imate kontakte sa svojim kolegama u Nišu, da li je popravljeno i vodosnabdevanje grada, s obzirom da se ipak radi o malo većem gradu? Pa kada govorimo o čitavom ovom programu, taj program su najpre prošli veliki gradovi poput Niša, Beograda, Novog Sada i čini mi se Kragujevca. Dobili znatna sredstva i oni su dobili mnogo povoljnije uslove nego što to mi sada imamo. O tome sam govorio, onaj ko bude u prvoj grupi, on dobije najpovoljnije uslove, svi ostali idu sa nekim lošim uslovima. Sada u ovoj grupi su Pirot, Leskovac, Jagodina, Trstenik, Aleksinac. Pre nas opet Kraljevo, Loznica, Šabac, znači 15 ili 20 većih opština, grada, kako god,
govorili i obuhvaćeno čitavim ovom programu. Znači, svi oni koji nisu imali hrabrosti da uđu u neke investicije, uđu u neke programe, ostaće na margini svega ovoga i mislim da će imati velike problema u budućnosti. Svi oni koji su svjesni da moraju da rade, da moraju da usavršavaju svoje sisteme, idu napred i mislim da će imati sve manje i manje problema. Iskustva su pozitivna, naravno uvijek ima i onih primjedbi i problema i jednostavno ništa nije savršeno, ali kažem, svejedno ako vam neko da poklanja 900.000 evra kao što je slučaj u slučaju Pirota, to ne treba podceniti i treba maksimalno korektno iskoristiti za unapređenje sistema. Svakako. Meni je preostaje na kraju, gospodine Nikoliću, da zahvalim što ste bili gost Pressinga i naravno poželim mnogo, mnogo uspeha u radu na vaše lično zadovoljstvo, ali i zadovoljstvo svih nas koji živimo u Pirotu. Ja bih na kraju samo još spomenuo, 103 radnika radi u javnom preduzeću Vodovod. Povremeno angažujem radnike preko nacionalne službe kada su u pitanju javni radovi. I sve nam je to pomoglo, znači, da ostvarimo sve ove naše investicije i planove koje smo imali. Na neki način, evo, da se zahvalim i njima što su, nadam se, svoj posao odradili onako kako treba. Ja se nadam i siguran sam da ćemo mi biti još bolji u sljedećoj godini. Nadamo se tako. Najljepše hvala. Pratili ste emisiju Pressing. Moj gost bio je Zoran Nikolić, direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija.